I pozdrav svima, nalazimo se ispred McDonald'sa, ne znam se vidi. McDonald's Drive, naručujemo sve što su naručili prije nas. Pa da vidimo šta su naručili prije nas. Želim naručiti sve što je ovaj prije mene ide. Probajte ostati mirni. A zašto mirni? Pa evo mi... Prekida me. A, prekida vas. Znači... Budite mi. Ja sam miran. McDonald's. Dobar dan, želim naručiti sve što je naručio ovaj prije mene. Možete do prvog prozora. Hvala. Dobar dan, šta je naručio? Šta ima ispred? Country meni, Coca-Cola će koliko para? Ajme, gospođo, 50 kuna. A, može li za 40? A za... Evo, izvolite, šalim se ja malo. Hvala vama. Šta, samo idem tamo i to je to? Šta sam sve dobio u meni? Dobit ću račun pa ću vidjeti, jel? Hvala. Nešto radim za internet. Malo se glupira. Hvala vam lijepo. Hvala. Vruće je, vrućina je vrućina je, evo jedemo McDonald'sa što je ovaj ija prije nas, 50 kuna, neki meni, country, Coca-Cola, dobre, aj pomfri, cheeseburger, o dobre, ko da je mene pita, svaka čast, di je gospodin, ko da je mene pita. No, kupio sam ove cvike. Ne znam koliko se vidi. Znači dobija sam cheeseburger, šta je ovo neki Coca-Cola, sve skupa 50 kuna. Dobar ručak. Sad čekamo da se grije. Evo izvoli. Hvala, doviđenja. Može, brate, hvala ti. Evo ga, brate, sad ćemo ići pojest 50 kuna. Dobro je, zadovoljan sa šta sam dobio. Iako ja... Srušit ću se negdje, nisam neki vozač, a još ovako. Znači šta sam dobija? Dobija sam Coca-Colu. To, brate, Coca-Cola. Slamka. Kao neki kumpire. Ne vidi se dobro, nema veze, kumpire. Kumpire, šta ja znam, je ovo mali, veliki, koje su ovo kumpire i... Brate, dobro je i ovaj. Evo ovo za 50 kuna. Sad to je neki meni, šta ja znam, šta je ovo, brate. Cheeseburger. Kao ono sa sirom neki kurac.
Kako se vidi. Odlično. Kolu i još je onaj, ja. Kao ovo se zove neki meniju, ali ja inače ne jedem u ovome, onda nemam pojma koji je. Ali dobar je. I kolu. Meni sve paše, ja ne može me faliti da mi ovo sam već pojio. Sad ima ovaj. Šta je ovo, ne znam, boga mi. Neki dobar sendvič. Kao sa dva ova. I kumpira. Da sam bira ne bi, volim kolu, volim ovaj cheese, volim ovaj kumpire, sve bomba. Da sam bira ne bi bolje izbira. Ajde živjeli, dragi moji subscriberi. Jedan lajkić i preplatite se na kanal i malo da se šalimo zajedno. Ja volim šalu i meni ovo dobro dođe. Čak i ne mogu sve pojesti, ovo je malo puše. Ja sam već ja prije. Dobar je ovaj burak, dobar je ovaj burak. I piva je dobra je piva. Ja koliko ste vidi, malo sam musao, ja već. Ja sam tamo onu ženu. Hvala vam na gledanju, lupnite like ako vam se svidio ovaj video i čao, bao.